To je. Požurite. Još, sad ću da vidim koliko. 10, 20 minuta još sam tu sa vama. Posle idem da jedem. Ali najbolje je zelena salata i korenje. To je. I pas mi ugano nogu i moram ženu 4 da budim, moram da naranim kokoški. Ima dosta posla, ajde, nije to tema emisije. I zovite, znači da potvrdite za energiju. Za energiju. To je obavezno, mi se javite i to je. Ko hoće isto, ne morate za pitanje, ko hoće da mi osedla konja, nek se isto javi. Nemam gde sada kupim šećer, ne radi ništa, moram da mu dam, jer pao mu pritisak, ne znam šta da radi. Ajmo, zovite za energijicu. I posle toga, znači kad dobijete potvrdu, duhovi zauvek izlaze iz vaših prostora. Vidjet ću koliko bude poziva, ako budete zvali, vi znate da sam ja svemoćan i sve vidim, ako budete zvali to možda još jednom pošaljem energiju, ako ne ništa, idem da jedem. Sad ćemo da vidimo. Dobro, sad je šansa, možete pitati i saznati za vas. Eto. Energiju vam šaljem, znači ja čekam na vas, zovite, pitajte, postavljajte pitanja i ja vam šaljem energiju iz glave. To je. Šaljem energiju, to je. Ovo je sad specijalna bezzvučna energija, znači sa 3 Z. Sa 3 Z, bezzvučna energija. Koncentrirajte se, ugasite svetlo i pažljivo gledajte u gornji lijevi kut vašeg ekrana. Ovo je specijalna energija protiv utvara, vampira, duhova i ako čujete neke zvukove s groblja i tome slično. Ako je neko zvao malo pre, nek zove opet, zato što se ovo radi sad za drugu stranu. Znači, ovo je sad za vaše ukućene. Ako neko nije zvao malo pre, onda je za njega. To je, energiju šaljem i sad ćemo da uhvatimo vampire i da izvučemo sve iz vaših domova. Neko ih vidi, neko ne. Ja ih vidim, evo su ovde svi na gomilici. Zovite i dalje, ne prekidajte vezu, ko ne zove nek se javi. Evo ga. Halo!